File, dobar dan. Dobar dan. Dani su sve bolji, rekao bih. Sutra počinju pripreme. Jeste, napokon odužila se ova pauza, ali viša sila je u pitanju, šta nismo mogli ništa da utičemo na to. Kako ste izdržali ovu pauzu? Je li bilo treninga, trčanja, imali ste program? Jeste, imali smo program, to je stručni štab sa profesorom Stavelim sve pripremio tako da smo imali uglavnom 2 dana trening, pa jedan dan slobodno, ali smo odradili svi igrači su odradili program onako kako je to i zamišljeno. Ja sam veoma često se čuo sa Dejanom Čelarom i on mi je rekao da je u kontaktu sa vama, posebno sa tobom kao kapitenom, i da vam veruje da je zadovoljan onim što ste uradili. Ja mislim da jeste, čuli smo se sa šefom baš često upravo oko tih treninga da se dogovaramo i da pravimo plan otprilike za ovaj nastavak koji je sutra, tako da mislim da su igrači ispoštovali maksimalno sve obaveze koje su u ovoj pauzi imali ispred sebe postavljene, tako da mislim da će ekipa sutra ajde da kažemo, prozivci da se javi poprilično spremna i u dobrom stanju. Jeste čuo sa drugarima? Jesu svi zdravo, dobro? Jesu, svi su dobro, svi su zdravi, svi jedva čekaju da krenemo od sutra sa ozbiljnijim radom. Sad vidjet ćemo, ima dosta nekih propisa koji su određeni i mere zaštite, tako da vidjet ćemo sutra na stadionu kako će da funkcioniše sve to. To je što se tog zdravstvenog dela tiče. Što se takmičarskog dela tiče, vi ćete imati nekih nepunih 20-ak dana. Koliko ja znam, 23. najpre Zemun, a potom one sledeće nedelje u seriji ove 4 utakmice. Pa tako je, to je neki raspored koji smo mi dobili za sada, ali koliko znam u sredu ima Fudbalski savez ima u sredu sastanak, na tom sastanku moraju zvanično i konačno da se donesu odluke o početku, kako će se takmičenje odvijati, da li će biti play-offa, play-outa, pominju se razne varijante, ali najrealnija je opcija da se odigraju samo ova 4, odnosno u našem slučaju 5 kola do kraja. Da, i onda će biti važno ko je prvi, drugi, možda čak i treći i četvrti. Koliko čujem, ti me ispravi da navodno ispadanja neće biti. Tako da ako nam se pruži prilika da se probijemo gore, ne bi bilo loše. Pa dobro, mi imamo relativno dobar raspored, imamo 2 utakmice vezane kući sa, da kažem uslovno, slabijim ekipama, nisu daleko od toga da su to slabe ekipe, ali slabije plasirane na tabeli, tako da sad možda te 2 vezane pobede možemo da se uključimo ozbiljno za borbu za vrh tabele. Mi smo se uželeli fudbala, a mogu samo da zamislim kako je vama. Pa i mi, što se kaže, taman smo krenuli 2 kola, odigrali pauza mesec i po dana, zimu smo imali pauzu, mesec i po dana smo igrali, pa mesec i po sad pauza. Sad ćemo opet da igramo, pa će verovatno opet neka pauza da bude, ali šta je tu je? Daj Bože da ne bude, jer fudbal je neka simbolika. Čim se fudbal vraća, to znači da će biti dobro i narodu. Da se nadamo da Redom. bude tako. File, hvala ti Naravno. puno. Srećno sutra na prozivci. Ja nemam pravo s obzirom na ličnu kartu da dođem na početak nastavka rada, pa ajde tamo protiv Zemuna ćemo se videti. Neka je sa srećom. Hvala puno, čekane su. Živeli.